Pa se ljudi sam osoba sam sebe da što ćemo raditi. Ko je novi zlikovac? I da li je ovaj lik, ovaj tu lik što ga vidite, da li je on novi zlikovac? Tako ljudi, sad ćemo, to ću ja prokomentarisati kako šta. Ja mislim da ljudi, on nije novi, da on nije glavni zlikovac, znači on kao Moro, što je bio glavni zlikovac u Moro sagi. Mislim, on nije glavni zlikovac, nego on je na neki zadatak. A njegov zadatak je da nađe, to jest da uvati ili da odnese, ne znam, glavnog 73 klona, to jest OG 73, da koji je nekako nije mrtav, on ima neku regeneraciju, to sam nema pojma, mislim nek tamo iza nekoj kapsuli, a oko njega su klonovi, to su njegovi klonovi koji su valjda ISO 73. Da to su njegovi klonovi, on je taj ovaj novi zlikovac je lako rešio te klonove, bukvalno imao ne znam neki pištolj na ruci, šta je već ne znam ni ja. Sam počeli da puca na njih i ono već ih je ono kao ubio ili ne znam izbrisao, nemam pojma, a mislim da ih ubio. Znači on je kasnije valjda došao, valjda mu je rekao kao ti si ili ovo je OG 73 i onda like valjda pokupio i otišao sa pravim 73 i valjda nešto želi uraditi od njega, znači da ili da stvore armiju ili da uzmu njegovu moć regeneracije ili njegovu moć preuzimanja moći kao što je on radio Piccolo Gohanu, pa da, kao što je on njima radio Piccolo Gohanu i ja mislim da je Moro uradio, njemu to isto uradio, nemam pojma, zaboravio sam, ali znam da sam radio Piccolo Gohanu, tako da ljudi ono da, i da, Goku pobedio Moro na GG. Znači Moro, brate, ja ne znam šta su radili onog lika, do običnog jarca lik je na kraju dospeo iznad zemlje neko čudovište, ne znam ni ja. Ono, ali Goku pobedio sam Master Ultra Instinctom, tako ljudi, da. Ljudi, to za ovaj video, znam da je kratak, jebi ga. Sad snimam što više videa pa da ono samo izbacujem. Da ljudi, zapratite moj Instagram fanpage, ljudi možete vam pratiti glavni Instagram, ne znam, ali zapratite moj fanpage, to je za sad moj Dragon Ball Instagram. Pravi sigurno ću da, mislim ko gleda video zna ko sam ja, tako da ono, GG. Tako da ljudi, da, to je to za ovaj video, pišite u komentarima neke teme i do sljedećeg viđenja ljudi, veliki pozdrav.